Znam da sve možeš i da se ne može smesti što naumiš. Ko je to što zamračuje savet nerazumno? Zato kažem da nisam razumevao, čudesno je to za mene, te ne mogu znati. Slušaj kad uzgovorim i kad zapitam, kaži mi, ušima sluša kod tebi, a sada te oko moje vidi. Vadimo čitanje iz proroštva Isaije, Gospod, Gospod, dade mi jezik učan, da umem progovoriti zgodnu reč umornom. Budi svako jutro, budi mi duši, da slušam kao učenici. Gospod, Gospod, otvori mi uši, ja se ne protivih, ne odstupih natrag, leđa svoja podmetah onima koji me bijahu i obraze svoje onima koji me čupahu, ne zaklonih lice svoga od ruganja ni od pljuvanja, jer mi Gospod, Gospod, pomaže. Zato se ne osramotih, zato stavih čelo svoje kao kremen i znam da se neću postideti. Blizu je onaj koji me pravda, ko će se preti sa mnom. Stanimo zajedno, ko je suparnik moj, neka pristupi k meni. Gle, Gospod, Gospod, pomagat će mi, ko će me osuditi. Gle, svi će oni kao haljino vešati, molja će ih izvesti. Ko se među vama boji Gospoda i sluša glas sluge njegovog? Ko hodi po mraku i nema videla, neka se uzda u ime Gospodnje i neka se oslanja na Boga svoga. Gle, svi koji ložite oganj i opasujete se iskrama, idite u svetlost ognja svoga i u iskrama koje raspaliste. To vam je iz moje ruke, u mukama ćete